Avuci. Adesso muci, poi se muci, muci. Muci, poi se muci, muci. Muci, poi se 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 muci. Muci, poi Ti što dolaziš ti sebi? Ne, pusti dobre, me sada! Dobre, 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 pusti. Mi sam ga riješi. Aj, Mića, osjeću ja, idi. Osjeću ja s njom minutu. Ajde. Ti što dolaziš sebi? Nisam znao da mi može, mrvicu, mrvicu, jednu jebanu. Ne može. Ne može, jer te ne može. Ajde. Ništa, malo. Mi bi voljela da plaćaš ovako 24/7. Ja bih te pustila. I uopšte mi te nije žao. Uopšte mi te nije žao. Ovako treba da plačeš 24/7. 24/7. Možda ti dođe iz dupeta u glavu. Ali neće, jer si glupa ko kurac. Ja da te mrzim. Naprimer, da te mrzim. Nažalost, ne mrzim te. Nažalost. A volela bi jako da te mrzim. Ja bih svaki dan išla i flertovala s njim. Svaki dan. A preto mene ne možda tučeš jer mogu te bijem do 101 nazad. Svaki dan bi išla i flertovala bi sa njim dok ti ne dokažem drugačije. Ali ne mogu gadi mi se, razumeš, ne mogu da ga gledam očima. Radije bi ga tukla nego što bi flertovala s njim, tako da ne mogu, neće mi duša, razumeš. Ne mogu ni da glumim čak. A ovako treba da plačeš svaki dan. Još 2 meseca. Onda odeš kući pa da plačeš još, i još, i još, i još, dok ti neko ne jebe mamu u pičku. Glupa četino, glupa! Jebote Marko Osmakčić! Seljačina, druže! Zola, s tobom ću da budem kada izađem napolje. Jedini on s tobom bio. Pa šta ćeš? Mlada luda! Mlada luda! I ja da probam nešto, ćuti. Jedino te on ljubio, koliko ja znam. Svaki dan da plačeš. Da čupaš kosu s glave. Ne Marijane, nego svoju kosu. Sad da uzmeš tu nadogradnju, taj kurac, mačku tu i ovako da strgaš sa sebe. Pa ću da ti nakačim opet, pa ti ponovo da se počupaš. Jebote, Marko. Zabavljaš se s monstrumom koji mrzi žene. Jer mi je rekao da ne voli svoju majku. Rekao mi je da ne voli svoju majku. S kim si ti? S kim si? Znaš šta ćeš da uradiš? Sad da obrišeš suze, ideš malo da se središ i za 2 sata mora da imaš seks. Moraš. Jer to je tvoja rutina, razumeš? Mora da raširiš noge za Marka Osmakčića. Da te jebe. Marko Osmakčić. Pa da te istušira, pa ponovo da te vrati u krevet da mu pušiš kurac. Jadnija si sada nego posao kojim si se bavila napolje. Pa ti vidi. Da me neko pita kakvu sudbinu ti želim sada u ovom momentu, želim ti da se sada vratiš svom poslu radije nego da budeš s Markom Osmočićem. Jer makar tamo imaš neku korist, tamo možda zažmuriš, zatvoriš oči, zatvoriš nos, možeš bilo šta i gotovo je za 5 minuta. A ovo moraš da trpiš svaki dan. Sada me neko pita. Radije bi te poslala da se jebeš za pare. Jer sa ovim monstrumom, sa kojim ti ležeš svake noći, jadno i bedno, Viktorija Mitrović.
Zamisli sutra da se tvoje dete probudi i da kaže ne volim svoju majku. E to je Marko Osmočić rekao za svoju. A pritom njegova njega nije ostavila kao tebe tvoja. Ali, čekam tvoj seks za 2 sata. Biće mi vrlo zanimljivo da pohvatam u kojoj ste pozi, pošto je malo nemoguće. Zola, kaži mu neka izađe. Neka izađe. Ja je nisam zvala ovdje da dođe. Nema veze, ali nisu rekla ni marš, a ona ti napravila sve ovo. Rekla sam, pusti me, Sandro. Ona ti sve ovo napravila. Šta je rekla. Samo ga pozovi, Zola. Neću više da ja se miješam. U stvari reću mu, hajde. Ja ću popričat normalno. Se smirla. Ja ovako. A Viktora, nismo ni ti ni ja zaslužili. Ni ti ni ja. Eto, samo tako malo da mi pružiš ljubav i samo malo poštovanja. Malo, malo. Ja sam malo ti učer... pažnje, ništa više. Ja to. Sam ti, ma sve okej, okay. Ja sam ti jučer rekao odmah da, kriv sam, nisam trebao, okej, okay, idemo dalje. Da, moguće da sam ja sa 8 mjeseci koja mene ne voli, koja... Ma ko ti je rekao da te ja ne volim? Ja ti u bijesu kažem tako stoje stvari kod mene. To sam jučer radio, izvini, nisam trebao uopće se peckat s njom. Da je ono tu dobacivo ovo ono. Nisam trebao uopće koji jebe mater. Ne zaslužuje teoretski ni da diše isti vazduh kao ja koji jebe mater. Nisam došla ti i još dolaziš i sjedaš za stol i kažeš da. Čula sam, vidjela sam da ste se dobacivali, da si rekao da ćete biti vani zajedno. Evo opet ti kažem, nije problem, znam da si je pecko. Kao i danas kad si slago, kao sad u pušioni. Nisam reca, znam da provalim šta je flet, šta je peckanje, šta je ponižavanje, šta je ironija. Dobro. Ništa nisam rekla u vezi toga. Dobro. Rekla sam ti da je glupo da sa osobom to radiš i ironično i ovako i onako, samo iz razloga što je ta osoba stajala na moju glupa stranu čena, i tebe sam veđala. Jesam ti jučer rekao da opravu si? Da. Šta je problem točno? Ništa. Šta je točno problem? Zašto cviliš? Znaš, cvilim, kako da ne cvilim sa tobom, sa tim čovječem, znaš što se meni kažeš? Ispiraš mozak, druže, ispiraš.